posso evolvere per mi sbiflire lei? Sì, please. I danno sigla a Minecraft Party. Glabisce me action za kolko snima. Woo! Popravio se bug, nešto, nešto mi je sve bilo zbagano. Igramo Minecraft Party, ako nisam rekao. Yes. Yes. Igrat ćemo onako arcade. Arcade. Arcade, gdje si? Joj. Gdje je taj bre, joj! Vraćamo se ka nešto. Gledaj Danilo je... O, vidi ga, vidi ga! To je moj drug, ovaj, nadam se... Uputit će on da bude u Robertovim kutajima. I evo ga, tu je Robert. Aha, idemo, the slick. Čekaj, može ovo da se kuca party? Party, deki... Ne, ne postoji party. I onda na server... Aha, ajde na jedan. Ne, tamo nema igrača. Idemo na server... Jedan! Ajde, jedan. I kako mi se Minecraft. Stvarno, joj. Onda vraćamo se kada... Deki popravi taj bug. Da. A ja sam mu rekao, treba da popraviš. Evo ja već nešto tu igram, ali... I onako, ovo nisu igre iz početka, želimo iz početka. Ja sam rekao da treba da nešto... Evo već se uključilo. Ja sam drugi bre, wow! Okej, vraćamo se. Aj ćao. Evo nas, tu smo. Jej, i znate šta, Robert, bože Robert, Danilo nas je naš. Da. Ne znam sad gdje, on je na drugoj strani, ja mislim. Igramo sada mini igru gdje trebamo da sakupimo jaš sa šavelom. Zašto mi se opet ne čuje zvuk? Ja imam onaj bug, uvek moram da idem F3S, ako vam se ne čuje, to vam je da... ne, opa, emerald, opa, opa, opa. E sad, dobro su ovo uradili da ne ispadaju one pravi dijamanti, nego vam odmah kada iskopate, dobijete u ovom, šta je? Inventory. Da. I ja ne vidim ništa, a imam brightness na maksimum. I gle, ja sam prvi bre, idemo! Ne vidim ništa, a imam svetlo uključeno, lampu. Zato što ne vidim tastaturu. I drugi sam, wow! Ja sam četvrti, nice. GG pro. E, šta je? Da, pozdrav za Danila. Da, pozdrav za njega, da ne zaboravimo. Evo ga. Šta ti radiš? Ovo je moj omjer! Pa kad se, bukvalno se stvorio ovaj prsten, ono, sranje u meni, onda... Meni pored mene, ono. Meni pored mene. Jej, mrzim ovu igru. Mrziš, ja. Treba opet da uključim Fateful teksturu, jej. I da, ja ne koristim teksturu. Crkni! Kravo, kravo. Dođi vamo, critical. Zato što ovaj tu je, ovaj, inače moja tekstura, ovaj, koristim od Luke PvP. Aha. Critical, kravo. Boom. Posjetite njega. Naravno. Subscribe odmah, jer je on pravi PvP. Da, a ovo glupo, da popravi ovaj bug da se životinje stvaraju unutar, ne i van border ovog što... Da li sam ja ubio kravu? Ne znam. A tehnika da ubijate odmah kravu, samo skočite i dok padate udarite, da stavite critical. Opa, idemo! Zato što sam samo krave ubijao. Ja sam najviše kokoš. That is stick man. Wipe out. Wipe out. E, ovo je taman vrijeme zato što da promijenim teksturu, faithful. Boom. Luke FPS, inače zove tekstura, release-ovo je Luke PvP, a neki ne znam ja koji je napravio. To nije nebitno, bitno je da je Luka napravio. To je da release-o. Da. Ne! Jo, ja puno nisam precizan i bio sam skoro pri kraju i ne znam. Ne znam da li se ovo računa, evo drugi sam, eto. Šta je ovo Robertu na što ide? Kada ono se završi, ono kao prvo, drugo, treći, ono samo preskačeš zidove. Idemo, idemo. Ako stojite, primetio sam baš da će namjerno na vas da se stvaraju ono belo, a inače neće. Ne belo. Još nešto što mogu da kažem je, ovaj... Sam ja prestao sa snimanjem. Zašto? Zato što ne može. Ne ide. Ne ide baš jer ono...
dok renderujem, ono, ja se smorim bukvalno. Pa šta, ti meni kažeš, e bravo, ja pao. Ah. I ovo... Meni kažeš, ja kad renderujem, to, ja neću snimati, ali će biti u drugim klipovima, tako da... Tako ono. Da, znaš kako? Sada... Svratom, ako Mihajlo nastavi da... Znaš kako, ne znam sad da li to može, ali ti podeli nečiji YouTube video, tamo gdje si ti. Svensk. E, ovo, što svi kažu da je zbagano, ja bi mogao nekako da kažem, ali nekako sam otkrio taktiku. Bosnija. A neću sad ovdje moramo. Jeste, ovo je zbagano. Na žuto ono stoneš. Evo, vratilo me, ja sam stao. I sad mi piše da sam drugi, Evo, stao sam i vratilo me, ono. Opa! Evo. Gde sam ja daleko, bre? Ja stanem odmah na žuto i ne skačem. Pa da, onda si spori. I onda kad skačeš, da li će ovo biti moja prva pobjeda? Jeste, bre! U ovoj igri sam prvi put pobedio. Idemo, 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 idemo. Ne! Gde je moj konj? Gde je moj konj? Šta? Vidiš da nemam konja. A, evo ga, evo ga. To, idemo. Sad spamuj. Space. Nemoj da ubiješ space. Darut Sandstorm. Što se plaka muzika. Će ti. Šta, aha, da me vraća. Ne, plaka će ti space. Koliko aha. Da... A gle, lik ide Rickverts, mislim, ono. Zato što je ovo najgore igra koja je, ono... Ovo bi trebalo da izbaci. A neki, u stvari neki, evo Ducky HD ispred mene. Idemo, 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 idemo. Ne, zašto nije htio da stane na blok retard konj? Ovaj moj konj je stvarno retard. To ne može, ne može tamo. Kako ne može? Assassin, to bre! Što je ovo bre? Ne znam ovo da igram. Pisat će ti target, koga da targetaš? Ducky HD! Njega treba da ubije. Ja na nekog na cari, desica, a evo ga. A ne, da, to je ona. Ubio sam ubio sam da. To, ubio sam target na J nešto. Aj, aha, evo ga. Evo ga. I Mihajlo zove. Snimam bre. Denis, napiš mu že snimam. Gdje je moj target? Na N. A znam da je na N, ali gdje je moj target? A gle, lika sam. Ooooo, sad ću napisati... Ti je moj target, buraz! Sad ne znam da li se nešto vidjelo, ali uglavnom... Ej! Opa! Izgleda mi... Your target is ni... Aaaa, sada pi... Ono piše, ja nisam čitao! A gledaj, ona se kampala, mrš! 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 A još iznad nika ti piše target, crvenim. Ako nisi pre... Dobre, gledaj ovo mapa. Mihajlo je treba da dođe kod mene danas, ali ne može. Neće da može. I sad mi piše sve. Šta je ovo? Ko je ovo sranje? Planina Chamber. Aaaa! I odmah sam crko, prvi. Joj, koliko sam promašio, ono, cijelog playera sam promašio. Sad ćemo, verovatno ja i Mihajlo, možda ako želi Denis, da snimamo Portal Maria. Oda. Oda. Sada pitate, neće doći, ali postoji beta verzija Portal Maria online. Oh yeah, oh yeah, like a boss. Okej, Robert, budi moj helikopter. Opa, da, ja zaboravim. Čekaj, izvan bordera sam, ne mogu da se vratim. Ne, a ne, ne, shit, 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 shit. Ne znam. Ovo da poprave bilo bi dobro. Oh my god, koji long shot! Oh my fucking god. Gde se... Ovo me nervira što Bravel ne da da idete gore ili dole. Gde si? Jesi to ti nisi? Imate sličan skin. Oooo, brate, lik pulo dve strele na mene. A, vidim te. Idemo. Iza tebe, iza tebe! Ubio, evo onaj s sličnim skinom, evo ubio ga je, evo ga sada, ajde sad ga ti snajpaj. Pa nemam stelu, treba da je dobijem. Aaaa,
Shit. Shit. Evo, ovaj tu ispred tebe, sad se bacio. I dobio sam strelu. Sad ga probaj snajpat. Snajpni ga. E sad, sad ga. E, ništa sad. Mislio sam dok ide pravo da ga tada. E, sad si izeznuo. Još dva igrača. Ti i taj lik. Idemo. I dobio sam strelu. A, šta ovaj lik želi? Ajde, moš ti to. Ti si dobar u ovome, znam te ja. Uzeo si mu strelu. Sad po drugu strelu. Evo je. Pa gdje je? A. Pa gdje je bila strela? Ranko. Potion. E, ne mogu da izgovorim. Ovo je Mihajlo snimao, sećam se. Potion drop. Kaže, igramo mini igre i ništa nije rekao. Samo igramo i to je to. E, ne volim kad me neko targetuje. Ono, ide za mnom i samo mi kupi. To nije fora. Imam full inventory. Kako bro? A, ja prođem kroz napitak i ono mi je ne prizna. Pa mislim. Kako prođe poputa. Ja imam full inventory, to je full hot, to je full hotbar. Znači sad da se... Ajde, me fale dva... O, sad je poison. Ajde, pi. Ja samo gledam u ove srca. Pa pi kad kažem! Gle, ovo meni baguje. Gle, sad... O, sad je rizično. A ne, što mi nije pilo? Pa znam, i meni neće! Super Mario! Mari-nula. Što je ovo? Painter! Koja ti bude ovaj boja u ovaj rute, tu trebaš da nađeš. Evo ga. Ova tu gore. Ova tu. Ova tu. Sad je pink. Gde si pinku? Evo, tu je pink. Grey. A, uvek se menja. Ja mislim da je uvek isto. E, bravo, sad su... Ja tamo stavim desni klik i ona ne. I red. Gde ti red, bre? Fine. Crna, tu. Blue, tu. Ne ovo. White, evo ga. Ne! Light, blue, ne! Lik mi je blokirao ono. Blue. A nemam belo! Tu, tako. Purple. Koji sam ja? Ja sam šesti. Sedmi. Jesmo bili na istoj strani. Jesmo, čini se. Šta je ovo? King of the Hill. Šta, moramo svi da budemo gore? Moramo da budeš, ovaj, a... Ona. Dok ti ne istekne vreme. Dobijaš pojene što si duži. Ne, pa šta mi ovo za Bogu? Nemoj da skačeš. A. I da, stoji u ćošku. Stoji u ćošku i ona nikad... Obre, koliko me odbacuju! A bravo, retard. Ako ti daju double hit, to je ono... Baš daleko. A ne, lik me boosta, ne znam ni ja, neću ništa pričam, ja sam lud, ovaj tu je retard, ja sam normalan, a tamo je izad je zbunjen. 23 poena! O, ne znam gdje sam, upa ja sam dosta dobro. Ja sam isto. Ja sam mislio da sam loš, zato što kao uvek me vratio me anti-cheat! Anti-cheat me vraća! Hvala. Ipak nije fora ono da ovaj stojiš, trebaš da trčiš. Pa ja uvek trčim. O, bravo! Ja sam... Treći, a na tabeli sam neki tamo... Treći. E, da, ako neko ovdje se pridruži... Ne, Roberte! Uvek se to desi, ne znam kako. Da, isto i Marku i Bloodu i svima, ono. Ja, ovo je sranje, ne znam, sad treba... Samo gači ispod, ono. Da. Jer se inače odbije. Jel' to crna? Je. I pogodak. Pa i ne vidi se baš ono boje, da se razli. A, treba zoom. A, opa. Opa. Bravo, sad sam... Ne, opet crna! Dobro je. Iznad nje je bila plava, pa sam nju. Idemo, Bela, daće mi jedan. Uaaa! Ajde više. Ajde, crkni to. Idemo. Prvi sam, 100 bodova! Bravo. Ja ovo, ne znam, nisam se baš zagrevao. Mami! Šesti i... 18! Uuu!
Nije loše. Jo, meni još boli ovaj prst, ne znam što. E, Minefield. E, to Minefield. Brat mi je izvrnuo prst i sad mi je natekao. Ne znam. Prvi put da mi je natekao prst, a to mi se desilo. E, bravo, šta me sada vratilo? Znam da nisam pipo. I sad si tipo drugi. What? Drugi si, ja sam 11. Kako si me prestigo? Takav ti život. Jel ovo... Infection tag. Opa. Igrat ćemo sve runde sad. Budem zombi. Ok, nisam zombi. Ne znam ni ovo kako se ima. Moraš da paziš od možeš da se paziš od zombija. Ako Jezi da... zombi! Gle, evo te. Evo te tamo gore, kako da se boostam tamo? Nikako. A lik želi mene baš da u... Ne, to jest ne mene. Neki drugi... Evo ga, zombi ide tamo na vas! Ako ti... NE! E, shit! Udari ga stikom. Trebaš ga udariti stikom, on to će te od... To će ga odbaciti, jer ima not te dva. Al nije mogao da me pipne, bio da... Ako staviš ovaj, konvert su zombi, ovaj pretvorit ćeš u zombija. A to samo oni koji su živi mogu to da urade. Mhm. What? Kome s... Kako? Pa to ti kažem, i on mene daleko i on uspe. Mislim, server vam je... Big shit. Gle, koliko zombija! I može da jedeš svoje trulo meso, tako da... A. Sad vidim da sam gladan. A gle, ko je po... A, ja sam posljednji. Ja sam posljednji. Oooo, ja nemam boat. Ja nemam boat, šta je ovo? A nema niko, dobro. A ja nemam boat, ne, ja nemam boat, šta je ovo? Niko nema boat. Pa mislim kad baga se. Šta, da? Shiftaj. Aha, da me izbaci. Pa da, samo shiftaj, zabavno je. Aha, to. Samo spamaš shift. Ili rušiš neke boatove. Troll. Je. Opa, idemo. Uha! Šta me sad vratilo? Koje je saranje? Troll je liko. Marš. Oh my god. Oh my god. Maršiju. Gle, ajde bolt. Oh my god. Jedva čekam 1.9 da izađu oni normalni. Oh my god. Šta mi još neko piše? Neko mi još smara. Ne! Slupo sam se s nekim likom. Neeeeee! Ću da brekam tvoj bo. Hvala bug što si me spasio. Nemoj da sprintaš, nemoj da sprintaš. NE! What? Okej, hvala opet. Ja ovo ne razumijem. Ja letim. I... Ja ne razumijem. Ja sam zabao. Nemoj da ideš na onu... Kako se zove? Kako se zove bre? Idi na skakonicu, ekstra. Ne idi! Ja sam ušao u skakonicu i kako sam udario u zemlju, vratilo me. Meni je latno bug ovaj poslužio. Ja sam udario u drvo i svo vrijeme išao sam u drvo i... Nije me vratilo. A gle! Vidjet ćeš u klipu šta mi se dešava. Eto, vidjet ćeš. I Mihajlo mi još uvek piše ako ste čuli. Pao sam na drvo i vratilo me. A, marš. What? Nemam bug. Primetio sam šta, nemoj da ši, da trl držiš, jer onda ti, ajdemo... What? Imam neki bug stalno ispod, mislio sam da ću tako da uspijem. A what, ko mi breaka bug? A, ideš ispod. Gle, ja sam se sudario u drvo, a nije me htjelo da vrati. Evo, ovo nikad nećemo završiti. Flash 4, to je bilo jako blizu. A lik je stao do minus 8, vidio ono, 8 blokova mu falilo. A ova odmah na početku skakaonica ima neki bug. Nema nijedna bug. I onaj kao spike. Opa, još 50 sekundi. Ovo treba da uklone. Da. Veoma je teško. Ovo će biti zadnja igra. A mislio sam da ćemo sve igrati, ali ne. Ovo je već dugačak video. Bar ja mislim. Kakav roditelj. Lol. Bum. Šta vi? Ovo stvarno je bagano. Ovo je stvarno bagano. Nije mini igra bagana, jer su, u stvari su boatovi bagovani. Ajoj, ajoj, gdje sam ja otišao i ovaj tu deblo ogromno. Ja nisam u svom boatu. Oh my god, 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 oh my god. Vidiš koliko je meni falilo. Oh my god.
Samo nemoj da se... Oh my god, a šta sam uradio? Znam! To evo, je... Evo, sekunda, konač. Aleluja. Ja sam peti. Ovo to društvo što se tiče ovog... Ne, ajde još ovo, ajde još ovo. Ja uvek tebe prekinem. Ne, nisam kupio onaj jump, ja mislim. Ovo je kao neki runner, e sad ću da je zeznem i ona je pala. Jel? Yes. Jeste bre, idemo. Wow. U F5 je najbolje. To je taktika. Strastika, što bi ja rekao. Strastika. Pa strastika je mešavine taktike i strategije, tako da... Like a boss. A ne! A govno! I društvo, to bi bilo to što se tiče epizode. Nadam se da ste uživali. Ostavite like, share, sub na Robertov kanal. Posjetite Denisa. Koju ne snima. Ćao! Ćao, doviđenja, lalalala. Morat ću da produžim malo onaj završni intro, onaj muzika. Ajde, pozdrav!